Dobrodošli u podcast Korak do rešenja. Pričamo o našem zdravlju iznutra i to bukvalno. Ja sam Jelena Misita, sa mnom je dr. Dario Jocić, vaskularni hirurg, stručnjak za zdravlje vena i stručnjak za naše zdravlje iznutra. Pričamo o tome šta sve utiče na zdravlje naših vena. Zavirujemo ispod kože i slušamo savete, priče iz ordinacije i sve ono što može da vam pomogne da svoje noge možda malo više cenite i malo gledate na drugačiji način. Kad smo kod tog gledanja nogu i gledanja na noge, digitalne tehnologije su toliko napredovale da je nešto što je danas, da je nešto bilo potpuno nezamislivo, a danas je standardna praksa. Ako bismo zamislili uređaj koji kao Google mapa pokazuje mapu naših krvnih sudova, to ne bi bila daleka budućnost, je li tako, doktore? To je nešto što se već sad dešava. Pa ne baš sad. Potrebna je velika asistencija lekara. Ne može baš tako da se uradi to mapiranje i planiranje, kako se to kaže u savremenoj flebologiji. Potrebno je da to ipak uradi lekar. Nemamo mašinu koju možemo da kažemo pogledaj ovo i daj mi rezultat. Znači, ipak rezultat mora da da lekara. Živo biće. Znači, ne postoji chat GPT za vene. Ali ja sam ovdje mislila na nešto drugo. Naprimer, na ono što vi koristite u ordinaciji da biste vidjeli tačno gde su krvni sudovi koje treba lečiti. Da, pa pre svega da krenemo malo i od klasičnih stvari, taj ultrazvučni pregled koji je onako napravio revoluciju u lečenju proširenih vena, gde se tačno definiše problem. Jer problem kod proširenih vena je u pogrešnom toku kretanja krvi. Znači, kada imamo uobičajen normalan nalaz je da krv ide iz površinskih vena u duboke vene i dalje prema srcu. Znači, kad mi stojimo da ta krv ide na gore i da se ne vraća na dole. Kod proširenih vena, kod bolesti proširenih vena, ta se vraća krv na dole. Mi ultrazvučnim pregledom, koji radimo u stojećem položaju, možemo da definišemo gde postoji problem. Da li postoji komplikacija venske bolesti, da li je ikada bilo komplikacija u smislu tromboze, da li postoji, gde je izvor tog pogrešnog toka kretanja krvi i da definisanjem izvora, definišemo i način lečenja. Postoji ti aparatići koji nam pomažu pre svega u tretmanu kapilara, kada možemo da prodremo malo ispod kože i da vidimo koji je izvor i gde je izvor kapilara i da ponovo rešavamo problem na izvoru. Međutim, opet tu nema neke magije, izgleda magično, ali ipak mora lekar da proceni gde je problem, da traži problem tamo gde je najčešći i na osnovu onoga što vidimo, mi možemo otprilike i da znamo koji je uzrok problema. Znači, nije samo da su nam za sve potrebni aparati. Znači, ono što je osnovno, da se vratimo osnovima medicine, pre svega pregledu pacijenta, da pričamo s pacijentom, razgovoru, da saslušamo pacijenta, da ukoliko ima tegobe, da definišemo tegobe, da znamo na koje tegobe možemo da utičemo, na koje ne možemo da utičemo, koje su tegobe povezane sa venskim bolestima, a koje nisu, da predočimo pacijentu na koje tegobe možemo da utičemo i opet da ne možemo to da garantujemo. I ukoliko postoji tipičan problem i ultrazvučno vidimo da problem postoji, ne možemo da garantujemo da će pacijent biti apsolutno bez tegobe. Najčešće upravo tako, ili se tegobe značajno smanje, ali u nekom segmentu tegobe i ostane. Znači, uz ovu silnu tehnologiju i silnu veštačku inteligenciju, ipak moramo da se vratimo korenima, nekako da porazgovaramo sa pacijentom. Dobro, to postoji istraživanja koje govore u prilog tome da je razgovor sa pacijentom direktno povezan sa ishodom lečenja, jer najviše informacija možete da dobijete i da stvorite neku sliku. Ali kad pričamo o digitalnim tehnologijama i šta je Color Doppler ultrazvuk u odnosu na, a šta je samo ultrazvuk? Je li to nešto različito? Da, zato što Color Doppler
koristi taj Dopplerov fenomen, gde se na ekranu različito boji u odnosu na to gde krv ide. Kako ide prema sondi ili od sonde. Kada postavimo tu ultrazvučnu sondu. Taj color Doppler se koristi i najviše u kardiovaskularnoj medicini, generalno. Znači, i u kardiologiji, i u ispitivanju krvnih sudova vrata, ispitivanju krvnih sudova mozga. Znači, jer to nam prikazuje dinamičku sliku. Znači, kada govorimo, često pacijenti i traže, recimo, print fotografije color Dopplera. To je besmisleno, jer je to dinamika. Znači, ne možemo da mi na fotografiji da vidimo protoke. Jednostavno je nemoguće. Znači, mi možemo da vidimo dimenzije ili dimenziju promene, ali sam taj Dopplerov fenomen ne može da se vidi. Vidi se kao mrlja, ne kao realna slika. Znači, u svakom slučaju je potrebno dinamički odrediti te principe. Svakako, ovi savremeni ultrazvučni aparati su svi sa Dopplerom, tako da praktično ih i nema bez Dopplera. Ranije su i pravili aparati koji nemaju Doppler, koji nemaju taj dodatak, softverski je to pretežno, koji nemaju taj dodatak, međutim sada svi imaju i svi aparati imaju tu mogućnost da urade i color Doppler. Znači, to je softverska analiza toka krvi u suštini. Otprilike, i nema smisla uzimati sliku, jer to bi bilo fotografiju isto... Fotografiju ne, Da. manje više ne. Jel bi to bilo isto kao kad bi neko, na primjer, na fotografiji ultrazvuka trudnoće gledao kako kuca srce bebi? Ne može da se vidi kako kuca srce. Tako je. Ok, može da se vidi dimenzija bebe, ali ne može da se vidi protok i kucanje srca. Ali recimo kod bolesti proširenih vena, nije toliko bitno kolika je dimenzija vene. Jeste to bitno operatoru, ali nekad i vena od 3 mm može biti bolesna, a neka od 11-12 mm ne mora biti bolesna. Znači, na osnovu Dopplera, ali zavisi kolika je osoba, tako da postoji, da li muško, žensko, i postoji više faktora. Sad rekli smo, lekar je nezamenljiv. Znači, ljudsko znanje još uvek ne može da se zameni, ne može iskustvo. Ne može iskustvo da se zameni. Iskustvo i procena. Ne može da se zameni. To još uvek, jer podrazumeva i neku emotivnu inteligenciju koju mašina i ti preskupi čipovi još uvek ne mogu da zamene, a sad šta će doneti u budućnosti, to je druga stvar. A da li digitalizacija pomaže u planiranju tretmana lekaru? Pa, iskustvo najviše pomaže, ali pomaže svakako digitalizacija u smislu boljih mašina koje imamo. Znači, prosto sad je neodvojivi deo našeg života da imamo super ultrazvučne aparate koji se updateuju i poboljšavaju. Ne budu oni suštinski bolji, ali budu za nešto malo bolji, neko lepše dugme imaju i tako. Uvek se trudim ja da imamo najnovije aparate i da budemo i najnovije ultrazvučne aparate i da mi laser ne traje predugo godina, da bude 2-3 godine maksimum, da ga posle promenim, jer jednostavno mislim da ukoliko se puno koristi, ipak bez obzira što se performanse mere godišnje ili nešto malo kraće, ipak mislim da treba da se promeni. A koja bi primjena digitalizacije mogla da se desi u edukaciji pacijenata? Ako već ne može digitalizacija još uvek na ovom nivou da zameni lekara i verovatno neće moći neko duže vreme, baš zbog toga što nema empatije, nema emotivne inteligencije, da li bi možda neke digitalne metode bile korisne, na primjer, za edukaciju pacijenata? Pa svakako da, i ovo je neka vrsta edukacije u tom smislu, da, mislim sad su na klik do nas, to jest mi smo na klik do njih, do pacijenata, znači tako da eto u tom smislu može, ali svakako mislim da pacijenti više vole da im ja govorim nego neki chatbot ili tako nešto. Mislim da će dobiti više informacija u koje će više verovati. To je svakako logično. Bili smo svedoci, naročito u vreme COVID-a,
da je telemedicina krenula nešto krupnim koracima i da se primenjuje i da se šalju podaci na daljinu, pa da ih lekari analiziraju na daljinu. Da li vene zahtevaju neki malo lični pristup? Pa svakako da, i ja često imam, mislim ne baš često, ali povremeno imam upite da o video pozivima i tako iz inostranstva i tako, ja to i ne radim. Niti umem, možda je to moj problem onako što se tiče godina, ali niti umem, niti mislim da je realno. Ja mislim video ovo je neka vid video poziva. To su samo dve dimenzije. Tako je, ali da ja dam procenu da li neko za operaciju ili nije, to nije realno. To nije realno. Ne, prosto nije moguće. Mislim, uvek insistiram da pacijent dođe na pregled, pa da se lepo sednemo, popričamo, pa trajalo to 5 minuta, ali 5 minuta razgovora. Nekada je pacijentu uz odgledane ove serijale potrebno 3 minuta razgovora. Nekada 15. I to je to. Da, a kad pričamo o tom razgovoru i o strahovima koje imaju pacijenti kada dođu na operaciju, svakako gledanje ovih videa služi tome da im malo smanje strahove ili da im ponudi odgovore na nešto što nisu imali koga pitaju. Najveći je strah od nepoznatog, jer čim počne operacija oni kažu aha, to je to. Najčešće kažu aha, to je to. Opuste se. Potpuno. U 95% slučajeva se opuste. Neko i dalje napet, ali mislim, svakako procedura ne traje dugo. A tokom pregleda, da li se dešava da pacijent ima jedan stav kad uđe u ordinaciju, ali kad vidi na color doppleru, aha, pa ja stvarno imam problem, ili kad mu vi pokažete... Svi dođu s problemom i svi znaju da već imaju problem. Niko ne dolazi iz zabave. Tako da svi znaju da imaju problem. Naravno, nekada pacijenti misle da imaju problem, a nemaju ga. Onda oni su naročito zadovoljni i srećni. Tako da, normalno, onda postoji pitanje zašto ja imam tegobe. Ali dobro, jednu stvar smo štiklirali, tako da, ali svakako svi pacijenti dođu sa problemom. I rekli smo da sumiramo za kraj. Tehnologija ne može da zameni ljudsko iskustvo. Kad ste vi osetili tokom vaše karijere, tokom bavljanja ovim poslom, kad je bio taj prag, kad ste osetili da je iskustvo to koje je bitno u donošenju odluke o lečenju i šta mislite, koliko smo daleko od tako nečeg u budućnosti, od asistencije, od toga da roboti rade te operacije? Pa mislim ajmo da krenemo od kraja, mislim da smo jako daleko, tako da prosto je iskustvo, treća dimenzija, mislim, baš je komplikovano. Nije jednostavno. Nije to samo i manuelna spretnost, jer hirurg nije samo u rukama, on je dosta i u glavi i u srcu, tako da nije to baš tako. Nije hirurg operator. Hirurg je najmanje operator. On operiše, ali najmanje operator. Znači, puno stvari tu treba da se podesi da bi neko se prozvao hirurgom. Nije baš jednostavno. Ne možemo Nije hirurg svako ko operiše. Pa tako, dobro... Ko samo bukvalno samo operiše. Ne može on off. Ne može on off, nego malo je komplikovanija priča. Tako da tu smo, mislim, apsolutno daleko. Naravno da postoji ta, mislim, gde će ta veštačka inteligencija pomoći i tako, to je u stvari mašinsko učenje, ne veštačka inteligencija, mašinsko učenje kako će nam pomoći. Vjerojatno ću bržoj obradi podataka, bržoj obradi slika, dostupnost fotografija, dostupnost nalaza, u tom smislu će nam pomoći. I da, to je otprilike to. Za sada. Ne kažem, ali mislim da za mog radnog veka je to to. Dakle, što se tiče digitalnih tehnologija, one imaju svoju primjenu i sada. Što se tiče dijagnostike, ta primjena je već naša sadašnjost, nije neka budućnost o kojoj govorimo. Ali smo svetlosnim godinama daleko od toga da neko zameni ljudski pristup i da zameni lekara koji treba da vas leči. Ukoliko imate nekih pitanja ili nedoumica, pišite nam preko društvenih mreža ili nas kontaktirajte ispod videa. Ja se zahvaljujem, doktore, i na ovom iscrpnom razgovoru i mislim i nadam se da smo pokrili sve što se tiče najnovijih digitalnih dostignuća.
Ono koliko smo znali o tome. Ono koliko smo znali. Hvala najljepše. Hvala i vam.